Danas bih pričao o pravilima stolnog fudbala, pošto pravila zavise od grada do grada i od države do države. ITSF je rešio da napravi jedno univerzalno pravilo po kojem će da igraju sve države na oficijalnim ITSF turnirima, što je logično. Pravila su po meni ok, mi nismo navikli na ta pravila, ali su sasvim fair i korektna. Ono najosnovnije što svi obično pitaju, da li važi go peticom? Naravno da važi go peticom, zašto ne bi važio? I u futbolu pravom go, go sa te sredine terena se priznaje, naravno. Ali obično profesionalni igrači i ne šutiraju tom peticom, jer nije baš tako lako postići go peticom. Možeš da daš nekome samo ko je nespreman, ali dobrom igraču, pravom profesionalcu, peticom je teško dati go, izuzetno teško dati go. Zbog čega bi ja sad rizikovao da šutiram negde ako ne može, znači da se baš je, treba pogoditi svaku rupu. Znači izuzetno teško dati go. Znači veće su šanse da ja prebacim na trojku i onda s trojku da šutiram i da dam go. Znači mnogo su mi izglednije šanse dati go kad prebacim s 5 na 3. Pravilo, vremensko ograničenje postoji. Na petici imate 10 sekundi. Radite šta god hoćete s lopticom. Na trojici imate 15 sekundi. Dvojka i kec zajedno 15 sekundi. To su pravila što se tiče vremenskog ograničenja. U go se može šutirati iz bilo koje pozicije, nebitno da loptica stoji ili je u pokretu. Izuzetno pravilo što dodavanje sa petice na trojku, kao i sa dvojke na peticu, mora loptica bude u pokretu. Znači, nije dozvoljeno ovakav način dodavanja. Ovakav način dodavanja, znači nije, može bude u pokretu, ali ne sa istim igračem, da, znači mora jednim igračem da dodaš drugom, da drugi doda ovamo. Sa istim igračem, nije dozvoljeno dodavanje sa šipke na šipku. Može sa istim igračem dodavati sa ove šipke na trojku. Ili sa kecom na peticu, znači nebitno da loptica stoji, da li je sa istim igračem pipkuješ više puta, znači keca na peticu je dozvoljeno. Samo znači s dvojke na pet i s pet na tri, loptica mora bude u pokretu i drugi igrač, dva igrača moraju da dodirnu lopticu da bi se dodala ovamo. E sad, pre početka, sakriješ dole, bira se ili se baca nočić, ko će da krene sa petice. Ko primi gol, on kreće sa petice. Znači, ja ako sam dao gol njemu, on kreće sa petice. Može loptica da bude ovako, pričepljena, može se krene ovako. Ali obaveza je da se kreće sa srednjim igračem, pošto ne može sa sredine terena, mora sa srednjim igračem. I pitate prvo protivnika da li je spreman, znači pitaš da, ok, bilo koje pitanje je prihvatljivo, samo da je razumljivo ako igrate protiv nekog stranca, Nemca ili koga god. On ima par sekundi da kaže da je spreman i kada on da znak da je on spreman, onda kreće igra. Ali, nemojte zaboraviti, znači obavezno se kreće sa srednjim igračem. Pa onda sve ostalo. E sad, znači rekao sam da zabranjeno je dodavanje na ovaj način. Ovo je zabranjeno, ali nije zabranjeno šutirati na gol. Samo ne sme dodirati trojku. Kada se igra, znači, obično se igraju kvalifikacije do 7 postignutih golova. Ko prestigne do 7. Kada se igra eliminacije, igra se obično u 2 seta, 2 dobijene do 5. Ako je na obe strane 1-1 u partijama, znači ja sam pobedio 5-4, on je pobedio 5-4, i rezultat je sad 4-4. Igra se na razliku. Na razliku do 2 gola, znači da bude 6-4, maksimalno do 8. 8-7 je krajnji rezultat koji je već pobeđio. Šta bih još mogao da kažem? Rekao bih to isto da nije dozvoljeno
kada protivnik ima lopticu, da neko udara ovako, da trese sto, da drma, to nije dozvoljeno. To se ono traži faul. Ako ja imam lopticu na trojici i šutiram na gol, ovi igrači moraju da budu nepomećni. Znači, sme samo golman da se kreće. Nije dozvoljeno da ovaj vrti, da vrti dok ja želim da šutiram, jer to je kao distraction, pometanje u igri. Znači, isto rekao, znači, nema. Nikad ja hoću da šutiram, znači ja nemam pravo ja da ometam golmana, da sad, primjer, hoću da šutnem, trnem ovako, šutnem gore, to isto nije dozvoljeno. Roštiljanje, dozvoljeno je samo jedan krug, znači 360 stepeni prešuta, znači prešuta, ovo je 360 stepeni prešuta, i 360 stepeni postašut, to je maksimalno dozvoljeno, sve preko toga se smatra roštiljanjem ovog šuta, znači ovaj šut se tikuje najčešće i to je samo 360 rotiranje ili jednostavno ovako, to je znači dozvoljeno. Ovo više krugova nije, ako ti slizne ručica, evo ovo je već faul. Dozvoljeno je između sa igrača domuđavanja laktom ili nogom, nikako nije dozvoljeno to daj, šutni, šutni, vrati i tako nešto, znači svaki razgovor tokom meča nije dozvoljen jer to ometa suprotne igrače. Isto bih rekao, primjer, kad je mrtva lopta ovde, ona pripada golmanu. Kad je mrtva lopta ovde, pripada golmanu. Kad je mrtva ovde, isto golmanu, mrtva lopta golmanu. Kad je ovde mrtva lopta, ona pripada onom igraču koji je u toj loptici kretao sa petice. Znači, čija loptica bila na početku te loptice i ona ako ostane mrtva, ponovo se vraća njemu. Rekao sam, znači, posle svakog primljenog gola ide onom koji je primio gol i njemu ide loptica. Kada loptica u toku igre izleti van stola, ako onaj ko je zadnji kontrolisao, imao kontrolu nad tom lopticom, znači ja sam kontrolisao lopticu, šutno sam, ovaj igrač je odbila se od ovog igrača i izletala je napolje, znači ja sam zadnji kontrolisao lopticu, ja sam uputio šut, ja sam izbacio napolje, ide golmano. Nebitno da li odavde, da li ovaj, kogod plavih izbaci lopticu tako napolje, loptica ide golmano na dvojku. Time out. Imate pravo na dva time outa u svakoj partiji, u svakom meču. Znači, ako se igra u tri dobijene, dve dobijene ako se igra, to su maksimalno tri partije. Znači, dva time outa u jednoj, dva time outa u drugoj. Ako niste iskoristili u prvoj, ne može se prebaciti u drugu partiju. Znači, samo u toj partiji može da koristi dva time outa. Time out se koristi samo u trenutku kada je loptica u tvom posjedu i miruje. Znači, nema, mogu da tražim timeout ako loptica kod njega. Ili dok je u pokretu, i ja da kažem timeout. Ne, loptica mora da stoji, uzima se timeout. Isto tako i kad je kod sa igrača lopta, može se uzme timeout, znači nikako kada je loptica kod protivnika. Može se uzme timeout ako sam ja dao go, on kreće sa petice, pita me si spreman, ja kažem time out. To je jedino pravo kad ja mogu uzeti time out dok loptica oko njega. Isto, da. Posle time outa, kapitan, znači istekne 30 sekundi je time out, pita kaže time in, on kaže spreman, znači morate prvo da napravite dva kontakta i onda kreće igra. Tako isto i kada se petica kreće, pitaš spreman, jesam, znači to se dobro ima prema. Dva kontakta su obavezna i onda može se igra. Znači možda bude i ovo dva kontakta, na primjer. Spreman, čekaj, spreman, on kada je spreman, dodatak, upustite šut na go, to je dozvoljeno. Ali nikako nije dozvoljeno kvarno, on nije ni pitao spreman i ti odmah šutiraš. Nema toga, to je nekad bilo po vašarima, da je vatočno iznenađenje.
Sada se sve igra na pošteno, znači napravljeno je tako da ti budeš spreman, da ne možeš da budeš nikad nespreman. Jedino ako ti kažeš da, a nisi se spremio, nisi postavio igrače, to je već tvoja greška što nisi na vreme reagovao. Da, dobro se da kažem isto da igrač dok namerava da šutne go, a golman tako energično brani da se ceo sto trese, imam pravo da tražim reset, da mi se da novi 15 sekundi, jer mi ometa u igri, jer pomeram i sto lopticu, sve to utiče i na koncentraciju, a ne bi smelo. Znači, imaš pravo da braniš normalno, ali nema drmanja stola, bi bilo što znači novi 15 sekundi. Ili možda, ako da bi dobio novi reset u nekom drugom slučaju, kada je sve normalna situacija, previše dugo si držao, možda tražiš time out po 14 sekundi, da dobiješ posle novo vreme kad počne, novi 15 sekundi, ili uradite ovako, znači napravite kontakt sa nekim drugim igračem, ili ovako, da se dobije novi 15 sekundi, mada to niko ne praktikuje, jer 15 sekundi je sasvim dovoljno da se uputi šut na gol. Ima tu još dosta sitnih stvari oko pravila, malo problematičnije situacije, ali o tom potom. Ovo je samo u globalu ono najgrublje što mi je palo na pamet da vam ispričam koja su pravila zvanična ITSF. To je to.